Pomenuli ste kada smo govorili o ovim radovima u sklopu škole i veliki jubilej koji proslavljate ove godine i po tom pitanju u izradi je jedna monografija, je li tako? Da. Ko sarađuje sa vama i eto, ajmo negde i da najavimo okvirno ono što nas čeka kada je proslavljanje 60 godina u pitanju. Da, ove godine, znači, slavimo 60 godina škole i pravimo monografiju. 50 godina škole kada smo slavili, monografija nije iz nekih tehničkih razloga urađena, tako da ove godine radimo na tome, u stvari počeli smo da radimo na tome još prošle godine, napravili tim za izradu monografije u okviru škole i van škole i glavni, da kažem, vođa u izradi monografije je profesor Vladica Tošić, profesor gimnazije, a do prošle godine je naš profesor. Monografija se radi kvalitetno i obimno, ima puno ilustracija, ja sam gledao radnu verziju, monografija ovih dana ide na štampu. Kažem, sve to u sklopu tog jubileja. Mi ćemo te dane škole slaviti oktobra meseca. U principu, dan škole do sada se slavio 25. maja, ali ćemo na školskom odboru dati predlog da ipak dan škole bude 10. juli, pošto 1956. godine 10. jula Ministarstvo prosvete tadašnje dalo rešenje da se osnova škola. Međutim, pošto jula meseca su i đaci na raspustu, nekako smo se dogovorili da je prikladnije da se to obeležava u toku meseca oktobra. Tako da, eto, imamo tim, planiramo niz nekih aktivnosti, ali, kažem, glavno je izrada te monografije. Na monografiji radi profesor Vladica Tošić. Da, Tošić. Naravno, tu pomažu i svi zaposleni u školi, svi profesori, svi ostali radnici, stručne veće, svi su dali doprinos, dali svoj sadržaj za tu monografiju, puno su nam pomogli i puno nam je pomogao i arhiv, znači dali su nam neke ilustracije, slike koje do sada, da kažem, nisu vidjene, nisu javno objavljene. Eto, na predlog profesora Vladice Tošića, a usvojili smo njegov predlog, pošto je mnogo iskusniji u tome, da ima što više tih slika, da ipak slike pogovore nekad mnogo puta više od reči, da će ljudi biti sretni kada vide neke slike koje do sada niko nije video sa tih nekih prvih sednica nastavničkog veća, prve sednice školskog odbora, znači nešto, eto. Mislim da će biti vrlo interesantna i kvalitetna monografija. Puno uspeha u radu, pa da se uskoro vidimo i kada krenu intenzivni ovi radovi po školi. Naravno, bit ćete pozvani.